Vado ad andare a dipinti. Ovoj ulici koja je produžetak praktično Beogradske. Impozantna zgrada ovog, kako se zvaš, više Inex Interexport. I ovdje pored Central Gardena prolazimo. Ovo da, Starine Novak. I da vidimo tu sad dva velika prelaza preko dve dosta značajne poprečne ulice. Prvo Kraljice Marije, odnosno koja se posle nastavlja u George Washingtona i Crne, i Crne Dušane, kako biš, sad sam, sad i meni stavio mozak, nije bitno. Aj sad baš pokušavam da shvatim od, kad, od kog momenta počinje Beogradska, to kad je Starina Novaka. Sad ćemo to da pokušamo da ukačimo. Znači ovde je, ovde je sad već nekog profesora. Pa moguće da onda samo od bulevara, ovaj, ako nisam to nikad ovaj baš, sad mi nešto palo na pamet da razmišljam o tome. Evo da, u ovom delu se zove Beogradska, pa dobro. Znači samo odavde do Slavije. To je ovo. Ali dobro, nekako je ovaj, poznata ulica i dosta frekventna, tako da je svi znaju u principu. Nema veze što je relativno kratka. Evo, tu je i Filip Travel, ima svoju poslovnicu, po mom mišljenju jedna od naših najboljih turističkih agencija. Imao sam prilike u više navrata da koristim njihove usluge i stvarno nikad nije bilo greške. Čak su mi jednom, nešto smo trebali da idemo na Rodos, beše, da, i sad ona ima jedan onaj hotel baš u gradu, da se beše zove Mediteraneo, tako nešto. I ovo, ja pitam njih i oni mi kažu da problem je što nema mesta, kako beše, da, nema kao više mesta za tu smenu. Ponude mi naravno neke druge opcije, ali ja sam se nešto baš zainatio bio da idem tu. Da su mi još neki prijatelji išli tu i ovaj, ja kao se nešto napravim pametan, ma ja odem do Kontikije. I ja kao hoću taj hotel. Oni kao, a dobro, kao ima još par mesta, kao dobro, ja tu rezervišem kod njih. Da bi mi se oni javili posle dva dana i u fazonu kao, e, znate, nema ipak u ovom hotelu mesta, prebacili smo vas u jedan drugi iste kategorije. I ja onda kažem, ne, ja ne želim drugi iste kategorije, želim taj. Pa nema mesta, pa vi ste mi rekli da ima kad sam rezervisao. Ovaj, i tu kao mi nešto, ovaj, ne, ne, kao, to je, to vam je, što vam je, prebacili smo vas u neki drugi. Koji možda jeste formalno iste kategorije, ali nije to to uopšte. I onda, dobro, tu se onda i moja supruga umeša, ovaj, koja je baš bila nešto besna zbog toga. Na kraju nam oni ovaj, upgradeovaše ovaj, u višu kategoriju, ovaj, istina smo bili van Rodosa mesta. Tako da mislim malo dobro džabe što više kategorija, ali ajde, nije baš bilo ni mnogo, mislim nekoliko kilometara dalje. Pa ja ne znam ljudi šta hoćete, ja ovaj, dozvoljeno skretanje što ste se pristrojili ovdje. Tako da, eto, ta agencija se neke druge služe i takvim nekim stvarima, očigledno. Kod njih to stvarno nikad nisam doživio, čak su mi odmah otvorno rekli, nema mesta. I što se, vjerojatno su to i ovi odmah videli da nema mesta, ali su mi kao, daj ti ih uplati, ovaj, pa
ćemo mi poslije da napravimo forum kako smo vas prebacili ono i gdje to prođe, prođe. Vjerojatno u većini čak slučajeva prođe, ali mi nešto tu bejasmo tvrdorah. A kao što još stari Njegoš kaže, tvrdi orah, voćka čudnovata, ne slomi ga, zube polomi. Njegoš je inače imao jako dobre te neke izreke, moje omiljene, naravno. I ova, a i ovaj, ko na brdu, aki malo stoji, više vidi na onaj pod brdom. Primjenjiva u svim sferama života, bukvalno. E, ovdje su nikle neke zgrade koje imaju simpatične fasade. Tu se čak i rimuje. Mada zgrade tog stila fasade sam vidio, to je očigledno jedan investitor koji to tako radi. Dobro, malo je onako, za moj ukus, previše kitnja stila, ali ovako, lepo, da kažem, generalno lepo ti se postavlja. Da ne grešim dušu. I stići ćemo još malo do Kalenić pijace i verujem da će tu biti gužva, pošto je subota, pijačni dan, jeste već prošlo podne, ali imaju, ovdje naročito na Vračaru ima ljudi koji vole malo da subotom odremaju, pa da na pijacu dođu tek od podneva, tako da ne bi me čudilo da bude sad malo žešće gužva. E sad, ja sam mogao da sam bio pametan, mada i mogu i sad u stvari u Baba Višnjinu, pa, ali nije mi to u stvari mnogo smisleno, ajde ipak mi bolje da istrpim malo gužvu. Da, i bolje u stvari vidjet ćemo uskoro. A šta sam htio da pomenem generalno, primjećujem ovih dana, pa dobro, desila se i ova čak akvizicija, da tako kažem, Glovo je kupio, donesi. To je toliko uzelo maha te službe, mislim, te kao, to nije kurirska služba, nego služba za dostavu, kako bi već se to nazvalo. Po meni smo mi tako nekako narod koji je povodljiv za tim nekim stvarima koje nam dolaze, pa u suštini dolaze sa zapada, da mi je to baš i smeta. Znači, pre neki dan gledam sa terase, 11:30, dolazi Glovo, taj kurir, dostavljač, kako se zove, nekoga je pozvao tu preko puta i donosi neku hranu u principu. Ja sad kao ne mišljam, dobro, ajde, možda se ljudima prijela neka hrana u 11:30. Što samo po sebi nije baš, da kažem, pametno jesti i tako kasno, ali ajde da postavim to po strani. Ja ne znam da su ljudi postali lenji da odu sami, ako im se ne prijela, što ta hrana kad se donese i to nije, naravno, nikad ne može da bude isto kao kad se jede na licu mesta. Čak razlika ume da bude ogromna. Da kažem, samo se formalno to zove da je isto to, ali drugo, ne znam, mislim, opet sad makar dok je leto, svi ti restorančići koji su možda nekome omiljeni imaju terasu, ne mora da se sedi unutra, mislim, još uvijek je lepo vreme. Zašto bi sad neko koji je kod kuće može lepo da skoklje na tog restorančića? Jeste, ajde, možda je problem parkiranje, ali ajde bakar za ove ljude ovdje koji su u centru, toliko ima restorana dobrih i blizu su im da se peške ode. Ne znam, nejasno mi je zašto je. Ili je to sad ti ljudi sebi koji to koriste češće sebi deluju kao da su baje, zato što eto kao ima se, može se da se kao angažuje dostavljač, pa kao eto, to je fora. Mislim, kažem opet, ne znam, nisam pametan, nego čisto eto moje razmišljanje. Ne kažem ja nikom, neću ja nikome da solim pamet, ali očigledno se to ovdje primilo baš do jako velike, visoke mere. Pa dobro, mislim, svako naravno kako voli. Ne, ne, lično,
nemam ništa protiv tih, jesu to neki lanci, ovaj, pretpostavljam američki, da čak nisam siguran. Pa je verovatno i Glovo i Volt, moguće da nisu oba američka, ali ne, opet nemam ništa ni protiv toga, ali dobro, ajde, bilo je neke koristi za ovu našu firmu Donesi, oni su ljudi to osnovali, radili nekoliko godina i vjerovatno prodali za prilično dobre pare. Ovo da kažem, jeste to i neka investicija koja je ušla u zemlju. I jeste, zapošljavaju se ljudi, ovaj, ti dostavljači, to ne mogu da kažem, i to stoji. Korisno je za ekonomiju, može se reći svakako. Sad, mada i oni su sad počeli malo da budu brutalni, sad oni imaju opcije, nešto, neki su biciklisti, neki su motoristi, neki imaju auto, ali to je, kako sam shvatio, svoj auto koji onda samo ne samo stavaju jedan papir gde kažu kao dostava, Volt, Glovo, šta god. Ali oni su sad počeli da parkiraju na neka nenormalna mesta, čak su neki od njih počeli da voze nenormalno, ovaj, da ne poštuju ni čak ni semafor u nekim situacijama sa vidim, tako da. No, dobro, taki smo, kakvi smo. Veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro ponovno.